Ćao, друзья! А вы знаете такие местоимения? Посмотрите. Ко, iko, neko, niko. Ko je došao? Da li je iko došao? Neko je došao, niko nije došao. Šta? Išta. Nešto, ništa. Šta se dešava? Da li se išta dešava? Nešto se dešava, ništa se ne dešava. Kuda? I kuda, nekuda, nikuda. Kuda vodi ovaj put? Da li ovaj put i kuda vodi? Ovaj put nekuda vodi. Ovaj put nikuda ne vodi. Gde? Igde, negde, nigde. Gde može da se kupi ova knjiga? Da li igde može da se kupi ova knjiga? Negde može da se kupi ova knjiga. Nigde ne može da se kupi ova knjiga. Kad? Ikad, nekad, nikad. Kada će oni doći? Da li će oni ikada doći? Oni će nekada doći. Oni nikada neće doći. Kako? Ikako, nekako, nikako. Kako mogu da uradim ovo? Da li ikako mogu da uradim ovo? Nekako mogu da uradim ovo. Nikako ne mogu da uradim ovo. Kakav? Ikakav, nekakav, nikakav. Kakav je ovo problem? Da li je ovo ikakav problem? Ovo je nekakav problem. Ovo nije nikakav problem. Čiji? I čiji, nečiji, ničiji. Čiji je ovo pas? Da li je ovo ičiji pas? Ovo je nečiji pas. Ovo nije ničiji pas. И вот, друзья, это все на сегодня. Надеюсь, что разница между такими формами, как икада, некада, ико, неко, икако, некако, стала более понятной. Если у вас есть свои примеры и, конечно, если есть вопросы, то пишите их в комментариях. Хвала вам и видимо се. Ćao!